Dino je momak iz sportske porodice. Njegov otac Damir je bivši uspešan rukometaš, dok je majka Zrenjaninka Vanja bivša odbojkašica. Prvo je počeo da trenira fudbal kao i mnogi njegovi vršnjaci. Uvek se izdvajao po visini na treninzima i nakon što je jedan njegov drug prešao da trenira košarku, rešio je i on da proba. Upravo ovaj sport mu se jako svidao, brzo ga je zavoleo i nastavio sa treninzima. Počeo sam da treniram sa 10 godina u Uno Grandu kod Darka Josića, trenera. Tamo sam trenirao 4 godine i 4 puta smo bili prvaci Vojvodine i imali smo zaista dobru ekipu. Bio sam uspešan i počeli su da me zovu Zvezda, Partizan, išao sam na turnire i na probe i gdje nam je došao poziv od Barcelone i ja sam otišao na probu u februaru. Tamo sam bio 7 dana, odradio sam 3 treninga i pozvali su i čekao sam posle 2 meseca da mi jave. Nikad nije bilo dileme, ali uvek sam morao malo da prećutim što se tiče moje odluke. Ja sam na kraju uvek hteo Barcelonu i Barcelona je bila moj san. Oni vole strance, ali uvek su tamo prvi Katalonci, naravno, kao i svugde. Ali kao stranac moraš da si uvek duplo bolji i u svemu duplo bolji od njihovih, da bi prvo mesto imao ispred. Ovaj mladi perspektivni košarkaš je završio osnovnu školu u Zrenjaninu. Ne krije da je bilo teško napustiti sve i otići u potpuno drugu sredinu gde nije znao nikog osim oca koji je bio sa njim sve vreme i pružio mu neprocenjivu podršku. Zanimljivo je da je naučio španski jezik preko serija koja je gledao kao mali, a upravo znanje jezika mu je mnogo pomoglo u početku. Tamo idem u katalonsku redovnu školu, to je uglavnom ujutru, tako da popodne stignem završim sve obaveze što se tiču košarke. Treniram 4 puta nedeljno, sat vremena u teretani i skoro 2 sata na terenu. Vikendom su uglavnom utakmice i mnogo se razlikuje naša njihova košarka. Tamo je mnogo brža i sve je u kontranapadima i tako, ovde je više taktika. Ima dosta ponuda. Ja bi što se mene tiče, navikao sam se tamo, imam dosta drugova i vidjet ću. Nadam se da ću ostati, ali sad ne znam još ništa. Ako voliš, tu dolazi motivacija i trening. Samim treningom se postiže uspes i to je to. Koliko je on kvalitetan mladi košarkaš, govori činjenica da ga želi reprezentacija Crne Gore i Srbije, kao i mnogi drugi svetski klubovi. Pred ovim dečkom tek predstoji izuzetna karijera u vrhunskim klubovima. Upravo ovaj primer mladog uspešnog sportiste je izuzetno značajan, na koga bi mladi trebalo da se ugledaju. Ukoliko se uloži mnogo truda i rada, jednog dana će se sigurno isplatiti.